Pročitat ćemo odlomak iz Evanđelja po Jovanu iz 14. glave od 1. do 6. stiha. Božja reč ovako kaže: Neka se ne uznemirava srce vaše, verujte u Boga, verujte i u mene. U kući oca moga su mnogi stanovi. Da nije tako, rekao bih vam, idem da vam pripravim mesto. I kad odem i pripravim vam mesto, opet ću doći i uzet ću vas k sebi, da i vi budete gde sam ja. I kuda ja idem, znate i put znate. Reče mu Toma: Gospode, ne znamo kuda ideš i kako možemo put da znamo? Isus mu reče: Ja sam put, istina i život. Niko neće doći k Ocu osim kroz mene. Danas ćemo razmotriti 3 jednostavne reči koje je Gospod Isus izgovorio. Mnogi mislioci, filozofi i religiozne vođe su rekle mnoge mudre stvari koje ljudi citiraju, po kojima se ophode i pokušavaju da žive, ali nijedan od njih nije rekao o sebi ono što je Isus Hristos rekao. Ja sam put, istina i život. Niko neće doći k Ocu osim kroz mene. Uzmi bilo kojeg religioznog vođu, mislioca, filozofa, državnika, političara, koji je živeo u prošlosti ili koji je živ danas, i stavi pored njega reči: ja sam put, istina i život i niko neće doći k Ocu osim kroz mene, i odmah će ti biti jasno kako ne pasuju. Nekako između bilo koje ličnosti i ovih reči postoji jaz. U stvari tako nešto je nezamislivo. Pa čak i onda kada bi se neko i usudio da prisvoji reči koje nose u sebi toliku težinu i kaže za sebe: ja sam put, istina i život i niko neće doći k Ocu osim kroz mene, on bi bio ili mentalno poremećena osoba ili pak lažljivi demonski duh. Ali kada je te reči izgovorio Gospod Isus, one su zvučale drugačije, kako onda, tako i danas. One pasuju, odgovaraju onome koji ih je izgovorio. Jeste, te 3 reči, put, istina i život, pripisani Isusu Hristu od tolikog su značaja da svaki onaj koji ih čuje mora da odluči u svom srcu da li su one istinite ili lažne. O njima ovisi sve ono što je napisano u Bibliji. O njima ovisi i verodostojnost cele ličnosti i dela Isusa Hrista, a isto tako i naše spasenje. Ispitajmo sada detaljnije kakve su implikacije tih reči da bismo konačno mogli da se odlučimo ili za Hrista ili protiv njega. Oboje nije moguće. Isus je rekao: ko nije sa mnom, protiv mene je, i ko ne sabira sa mnom, rasipa. Dalje, on sam želi da se mi odlučimo, jer nije moguće sedeti na 2 stolice. Moramo se odlučiti, a da bismo se odlučili moramo da znamo istinu o njemu, o osobi istorijskog Isusa Hrista koji je hodao zemljom pre 2000 godina, koji je umro i vaskrsao, a sada sedi u nebu s desna veličanstva na visini i koji ima svu vlast neba i zemlje u svojim rukama. Pa čak i onda, ako neko želi da odbaci Isusa Hrista, dobro je da prvo čuje istinu o njemu, jer odbaciti ga pre nego što pouzdano znamo ko je on i kakav je on, bilo bi zaista bezumno. Dakle, Isus je rekao: ja sam put i niko neće doći k Ocu osim kroz mene. Bez obzira na to što je Isus rekao: ja sam put, i te njegove reči sasvim jasno podvlače da je on jedini put spasenja, danas nam se nude mnogi putevi spasenja. Mnoge značajne ličnosti, kako u prošlosti, tako i danas, žele da nas uvere kako je njihov put jedini put spasenja, a neki pak kažu da svi putevi vode u raj i da će Bog, zato što je dobar i plemenit, pustiti sve ljude u nebo. Ljudi ne vole da čuju da je Isus Hristos jedini put spasenja. To u njima izaziva veliku reakciju. Nedavno sam čuo da su lokalne vlasti u jednom engleskom gradu zabranile jednoj crkvi da istakne plakat na svojoj oglasnoj tabli na kome je pisalo da je Isus Hristos jedini put spasenja. U obrazloženju stoji da to vređa pripadnike drugih religija. Ja verujem da će se takav stav sve više ispoljavati. Činjenica je da je Isus Hristos jedini put spasenja i to nailazi na reakciju prirodnog čoveka koji je izabrao da ide svojim, a ne Božjim putem još u Edenskom vrtu. Ipak, svi ljudski putevi se svode na njihova dobra dela. Mi možemo da verujemo u šta hoćemo i da idemo putem kojim se nama sviđa i koji nam najviše odgovara, ali Biblija kaže: neki se put čini čoveku prav, a kraj mu je put k smrti. Na kraju krajeva, svi putevi, ma koliko ih ima, mogu da se podele na samo 2 puta. Isus je učio da postoje 2 puta i 2 vrata.
U Mateju u 7. glavi i u 13. i 14. stihu on kaže: Uđite na uska vrata, jer su široka vrata i prostran put koji vodi u propast, i mnogo ih je koji njime ulaze. Kako su uska vrata i stešnjen put koji vodi u život, i malo ih je koji ga nalaze. U stvari, ceo svet se nalazi na širokom putu koji vodi u propast. Adam, predstavnik cele ljudske vrste, bio je kao vrata, široka vrata. On je bio predstavnik celog ljudskog roda zato što je on bio praotac svih nas. Nažalost, Adam je sagrešio i odrekao se Boga, a time smo se i svi mi našli kao grešnici. Jer su neposlušnošću jednog čoveka mnogi postali grešnici, kaže Biblija. Dalje, svi su zgrešili i tako su lišeni slave Božije. Mi smo grešnici još od samog rođenja. Psalmista David je rekao: Gle, u bezakonju rodih se i u grehu zatrudne mati moja mnom. I zbog toga što smo se rodili u grehu, nalazimo se na tom širokom putu koji je kao moćna reka koji ide svojim tokom, a završava propašću. Završava u paklu. Ti ne moraš ništa da učiniš da bi se našao na tom širokom putu. Ako nisi nanovo rođen, duhovno preporođen, ti se već nalaziš na njemu. I zato ti je potreban spasitelj. Kada Isus Hristos govorio o uskim vratima i o uskom putu, on je u stvari govorio o sebi. Isus kaže: Ja sam vrata, ako ko uđe kroz mene, bit će spasen. Ulazit će i izlazit će i pašu će nalaziti. Isus kaže: Ja sam put. On je taj uski put koji vodi u život. Prijatelju moj, na kojem se putu ti nalaziš? Da li se ovoga trenutka dok slušaš ovu poruku nalaziš na širokom putu kojim većina ljudi stupa, ili je Isus Hristos tvoj spasitelj, te se nalaziš na uskom putu koji vodi u život? Isus je rekao: Ja sam istina. Kada je Isus bio uhapšen, izveli su ga pred Pilata, rimskog namjesnika, o čemu čitamo u Evanđelju po Jovanu u 18. glavi. Zatim Pilat ponovo uđe u pretorijum, pozva Isusa i reče mu: Ti si car judejski. Isus odgovori: Govoriš li to sam od sebe ili ti drugi rekoše za mene? Odgovori Pilat: Zar sam ja Judejin? Tvoj narod i prvosveštenici predadoše te meni. Šta si učinio? Isus mu odgovori: Moje carstvo nije od ovoga sveta. Kad bi moje carstvo bilo od ovoga sveta, moji vojnici bi se borili da ne budem predan Judejima. Ovako moje carstvo nije odavde. Na to mu reče Pilat: Ipak si car? Isus odgovori: Ti kažeš da sam car. Ja sam se za to rodio i zato došao na svet, da posvedočim za istinu. Svaki ko je od istine sluša moj glas. Reče mu Pilat: Šta je istina? Ovo je bilo najveće pitanje koje je bilo ko ikada mogao da postavi. Da li si se i ti već upitao šta je istina? Ili još bolje, ko je istina? Isus je rekao: Ja sam istina. Veruješ li ti to? Veruješ li da je Isus Hristos utelovljena istina? To je najbitnije pitanje koje čovjek može sebi da postavi i ako zaista želi da zna odgovor na njega, neće imati mira sve dok se lično ne upozna sa istinom. Sve dok se lično ne upozna sa Isusom Hristom koji je rekao: Ja sam put, istina i život. Dok sam bio mladić, tražio sam istinu, postavljao sam sebi bitna pitanja. Kada sam pitao roditelje i nastavnike šta je smisao života, oni su mi uglavnom odgovarali: živiš da jedeš, a jedeš da živiš. Ja to nisam mogao da prihvatim. Zar je to smisao moga života? Zar da tako guram sve dok ne umrem? Ne, smisao života mora da bude nešto drugo. Neki su davali isti odgovor, samo što su koristili druge reči. Radiš da živiš, a živiš da radiš. Zar je to sve? Ti ljudi su bili jako kratkovidi ili su možda nekada bili nezadovoljni kao i ja, ali su silom prilika potisnuli to bitno pitanje, a sada su suviše umorni da bi se borili da nađu istinu o tome šta je smisao života. Ako nema smisla života, onda nije vredno ni živjeti. Dalje sam pitao: ko me je stavio na ovu zemlju? Kako to da sam se našao na licu zemlje? Zar sam ja samo fiziološki proizvod fizičkog sjedinjenja mojih roditelja? Kako to da sam se baš ja rodio, a ne neko drugi? Šta bi bilo sa mnom da se nisam rodio? Ko me je stavio na ovaj jadni, nesrećni svet? Zatim, ako živim bez
Ako živimo bez smisla života, kuda odlazimo posle smrti? Šta je to smrt? Zašto umiremo? Zašto ne možemo da živimo duže nego umiremo posle 60, 70 ili 80 godina, a mnogi umiru još u mladosti? Čudio sam se kada sam čuo da je jedan moj drug iz škole poginuo u saobraćajnoj nesreći. Jedan drugi je umro od raka. Ako je smrt prirodna pojava, zašto se i najstariji i najnemoćniji starac još uvek bori da opstane do posljednjeg daha? Mislio sam da se smrću sve završava, a za one koji su nešto doprineli, po čemu bi drugi mogli da ih se sećaju, nastavljaju da žive u svojim delima. To je naravno bila ideja humanizma. Ali ako je i tako, mnogo mi je to na korist kada me više nema. Šta me se tiče, šta će oni misliti o meni kada me sahrane? Ponekad sam se pitao, ima li Boga? Ko je on? Kakav je on? Ko ga je izmislio? I zašto? Ako zaista postoji, kako možemo da znamo nešto o njemu? Ljudi ga psuju i grde, služi im kao neka podštapalica u njihovom prljavom govoru, ali niko ne govori ko je on. Ko je on zaista? Zašto tolika mržnja prema tom nepoznatom i neuhvatljivom Bogu? Zatim sam se pitao, ko je Isus Hristos? Sećam se da mi je majka pričala kako sam se rodio na dan Uskrsa. To me fasciniralo jer sam u tome nalazio neke sličnosti sa Gospodom Isusom, iako nisam znao zašto. Inače, da sam se mnogo pitao ko je Isus Hristos, nisam. Tu i tamo bih video raspeće na groblju, ali to me je više podsjećalo na njegovu smrt, a ne na njegovo vaskrsenje. Negde sam čuo da je neko rekao da je Isus Hristos bio istorijska osoba i to mi se urezalo u sećanje. Ali ja zaista nisam znao ko je on u stvari. Dalje, pitanja koja su me mučila kao mladića bila su zašto ratovi? Zašto se ljudi stalno tuku i ubijaju? Čemu toliko krvoproliće? U stvari, ja sam se veoma plašio rata, naročito što su moji roditelji doživjeli Drugi svjetski rat i ponekad pričali o svojim nevoljama i stradanjima, naročito otac koji je bio u koncentracionom logoru. On o tome nije često pričao, ali kada je pričao, bilo je zaista potresno. Kako to da ljudi mogu da čine zverstva jedni protiv drugih? Međutim, prave odgovore na svoja životna pitanja nisam nalazio. Ipak, mogao bih da kažem da sam tražio istinu i konačno sam našao Isusa Hrista koji je istina, zato što je Bog dao jedno divno obećanje u knjizi proroka Jeremije u 29. glavi i u 13. stihu gde piše: I tražit ćete me i naći ćete me kad me potražite svim srcem svojim. Priznajem da ja nisam naročito tražio Isusa Hrista, nisam ga poznavao niti sam mnogo čuo o njemu, ipak tražio sam istinu i našao njega zato što je on sam istina. Kasnije, kada sam čitao Jovanovo evanđelje, u 14. glavi i u 6. stihu, jako sam se obradovao kada sam pročitao i otkrio da je Isus Hristos rekao za sebe: Ja sam istina. Svaki onaj koji je dovoljno iskren prema sebi i pored toga što je veliki grešnik, ako bude tražio istinu, svakako će naći Isusa Hrista, jer je on utelovljena istina. On je istina o Bogu i on je istina o čoveku, ali ne o čoveku kakvi smo ti i ja, nego o čoveku kakvoga je Bog zamislio na samom početku, kada ga je stvorio. Čoveka koga je Bog stvorio po svome obličju. Dok je boravio na zemlji, Isus Hristos je bio savršeni Bog i savršeni čovek. Istina se nikada ne menja. Priroda istine je takva da na nju ne mogu da utiču nikakvi spoljašnji faktori. Ljudi mogu da je izvrću, da je prikrivaju, da lažu protiv nje, ali ona na kraju ipak dokazuje da je nesavladiva i da je večna. Istina ne zavisi od tome šta mi kažemo o njoj ili pak zašto je mi proglašavamo. Ona se ne može ni promeniti niti uništiti. Neko je rekao: kada bi sutra ujutro svi petlovi prestali da pevaju, sunce bi opet izgrejalo. Istina ne zavisi od gledišta većine. Kada bi celo čovečanstvo reklo da Bog ne postoji, to nimalo ne bi promenilo činjenicu. On postoji, on je postojao i on će uvek postojati. Neko je rekao: kada bi 50 miliona ljudi reklo glupost, to bi ipak ostala samo glupost. Ljudi misle da ima više istina, ali Isus nije rekao: ja sam jedna od istina. On je rekao:
ja sam istina. I rekavši to, on je time isključio sve druge, koji bi mogli da se predstavljaju za istinu. U stvari, mnogi religiozne vođe, iako su ostavile izvesna religiozna i životna pravila, ipak nisu tvrdili da su oni sami istina. Oni su možda tvrdili da znaju istinu, ali ipak nisu tvrdili da su oni sami ta istina. Danas ima mnogo onih koji to govore. Čak kažu za sebe da su oni Isus Hristos. Ali ne treba ih slušati i gubiti vreme sa njima i odvraćati se od onoga koji jeste istina, Isus Hristos. Jer su to u stvari antihristi o kojima Biblija govori da će se javiti u posljednje dane pred Hristov drugi dolazak. Istorijski Isus Hristos, taj Isus iz Nazareta, koji je umro na Golgotskom krstu za tebe i za mene i koji je vaskrsao nikada više da ne umre i koji se vasneo na nebo i sada sedi s desna svome Ocu u nebu, rekao je, ja sam istina. On je cela utelovljena istina i druge nema. On jeste istina, on je bio istina i on zauvek ostaje istina. Postoji samo jedna istina i ako je Isus Hristos ta istina, onda sve ono što je rekao mora da bude istinito i pouzdano. Sve što je rekao o Bibliji, sve što je rekao o Bogu Ocu, sve što je rekao o čoveku, sve što je rekao o grehu, sve što je rekao o spasenju, sve što je rekao o nebu i o paklu mora da je istina, jer on nikada ne laže. Dalje, Isus je rekao, ja sam život. Jedino isceljenje za smrt je život. Obrazovanje ne može da da nikome život. Ono je dobro i poželjno, ali mrtvacu ne može da povrati život. Kada je neko mrtav, onda mu je obrazovanje od male koristi. Drugo, religioznost ne može nikome da da život. Ima mnogo religioznih ljudi na svetu. U stvari, većina ljudi je na neki način religiozna, ali religioznost mu ne daje život. Religiozan čovjek može da se trudi da živi lepim i moralnim životom, ali ipak ostaje duhovno mrtav. I kada telesno umre, završit će u paklu isto tako kao i onaj koji za sebe nije tvrdio da je religiozan. Ti se pitaš i čudiš, kako to? Jednostavno tako što je jedini lek za smrt život. Isus je rekao, ja sam život. On je jedini koji može da oživi čovjeka koji je mrtav u svojim gresima i prestupima. Držanje zapovesti. Ne, dragi moj prijatelju, ni držanje zapovesti ne daje život. Pokušaj. Sve što čovjek više pokušava da drži Božje zapovesti, on se osjeća sve grešnim i postaje mu sve jasnije da je pali izgubljeni grešnik kome trebaju spasenje i život. Isus Hristos je jedini koji može da oživi čovjeka, a ne zapovesti. Zakoni i zapovesti ne daju život, oni samo ukazuju čovjeku koliko je slab, bespomoćan, grešan, izgubljen i udaljen od Boga. Nemoj pogrešno da me razumeš, zakon i zapovesti su dobri, ali čovjek koji se rodio kao pali i izgubljeni grešnik nema u sebi života koji bi mogao da drži Božji savršeni i uzvišeni standard. Čovjek je duhovno mrtav i treba mu lek koji se zove život. A Isus je rekao, ja sam život. Isus je više puta dokazao da je on sam vaskrsenje i život. U Novom Zavetu možemo na više mjesta da čitamo o tome kako je podigao mrtvaca u život. No zadovoljimo se ovdje samo sa jednim događajem, koji je zabeležen u Evanđelju po Luki u 7. glavi od 11. do 16. stiha. Pročitajmo taj odlomak. Zatim Isus ode u grad zvani Nain, a s njim su išli njegovi učenici i mnogo naroda. A kad se približio gradskim vratima, gle, iznosili su mrtvaca, jedinca sina njegove majke, koja je bila udovica i s njom je bilo mnogo sveta iz grada. A kada je Gospod vide, sažali se na nju i reče, ne plači. Tada priđe, dotače mrtvački sanduk, nosioci pak stadoše i reče, mladiću, tebi govorim, ustani. I mrtvac sede te poče da govori i dade ga njegovoj majci. A strah je obuzeo sve, pa su slavili Boga govoreći, veliki prorok se pojavio među nama i Bog je posjetio svoj narod. I raširi se ovaj glas o njemu po svoj Judeji i po svojoj okolini. Da, tek onda kada je Isus prišao mrtvačkom sanduku i rekao mrtvacu, mladiću, tebi govorim, ustani. Ovaj je ustao, nikako ranije. Tom mladiću nisu mogli da pomognu ni obrazovanje, ni religija, ni držanje zapovesti, niti lepo ponašanje, pa čak ni molitve njegove majke i prijatelja nisu mogli da ga povrate u život.
Dragi prijatelju, ako nisi bio nanovo rođen, ako se nisi pokajao i primio Isusa Hrista za svog ličnog spasitelja i ako ne pokazuješ znake života, onda si još uvijek mrtav u svojim gresima i prestupima i samo se zavaravaš. Tebi treba Isus Hristos koji je rekao, ja sam život. U Evanđelju po Jovanu u 11. glavi u stihovima 25. i 26. čitamo, reče joj Isus, ja sam vaskrsenje i život. Ko veruje u mene, živeće ako i umre. I svaki koji živi i veruje u mene, neće umreti doveka. Veruješ li to? Reče mu, da Gospode, ja sam uverena. Možeš li ti, dragi prijatelju, da kažeš sa Marijom, da Gospode, ja sam uverena da si ti vaskrsenje i život. Dalje, u Jovanu u 10. glavi i u 10. stihu čitamo o tome zašto je Isus došao. On sam govori, ja sam došao da imaju život i da ga imaju u izobilju. Da li si doživeo puninu života? Ako nisi, možeš. Primi Isusa Hrista za svoj život i znaćeš šta je punina života, jer je On došao da ti i ja možemo da imamo život i da ga imamo u izobilju. Zašto niko ne može da dođe Bogu Ocu osim kroz Gospoda Isusa? Zašto niko ne može da dođe Bogu Ocu osim kroz Gospoda Isusa? Zato što su svi grešnici. U Rimljanima 3.23 čitamo, svi su zgrešili i tako su lišeni slave Božije. Kada Sveto pismo kaže da su svi zgrešili, onda se među te sve ubrajaš i ti. Dragi prijatelju, sagrešio si i lišen si slave Božje. Da li moram u to da te ubeđujem? Mislim da ne moram. Tvoja sama savjest svedoči o tome da si grešnik. Pročitajmo sljedeći stih, Rimljanima 6.23. Smrt je naime plata za greh, a blagodatni dar Božji je večni život u Hristu Isusu Gospodu našem. Ovaj stih nam iznosi dve stvari. Prvo, šta je plata za greh, da je to smrt, i drugo, šta je rešenje i oslobođenje od greha i smrti. To je dar Božji, to je večni život u Hristu Isusu, Gospodu našem. Smrt. Dakle, s jedne strane imamo smrt, greh, Božji sud, pakao, đavola, propast. Sa druge strane imamo Božji dar Isusa Hrista, oproštenje, večni život, mir, radost, blagostanje, nebo. Dakle, spasenje. Na kojoj se strani ti nalaziš? Neki ljudi bi voljeli da sede na ogradi. Međutim, ove reči Svetoga pisma su toliko jasne i u tolikoj suprotnosti da bi ti i ja mogli tačno da znamo gde se upravo ovoga trenutka nalazimo. Ako se još nisi pokajao i primio Isusa Hrista za svog ličnog spasitelja, onda se po Božjoj reči sasvim sigurno nalaziš na strani greha i smrti. Samo Isus Hristos može da te prebaci iz carstva tame i smrti u svoje carstvo svetlosti i života. Zato ga primi bez daljeg dvoumljenja. Bog je učinio mogućim da se izgubljeni grešnici spase. Kako i zašto? Zato što Bog ljubi grešnika iako mrzi njegov greh. Majka ljubi svoje bolesno dete, ali neizmjerno mrzi bolest od koje dete pati. Tako i Bog. Zato što je Bog ljubio grešnike, On je želeo da ih spase i jedini način da to učini bio je da neko umre umjesto grešnika. To se sasvim jasno vidi iz sljedećih stihova. Jovan 3.16. Bog je tako zavoleo svet da je svog jedinorodnog sina dao, da svaki ko veruje u njega ne propadne, nego da ima večni život. Da, Bog je tebe ljubio toliko da je dao svog jedinorodnog sina, Isusa Hrista, pravednika, da umre umjesto tebe, nepravednika, da ti ne pogineš i ne završiš u paklu, nego da imaš večni život. To da su naši gresi bili stavljeni na Isusa vidi se sasvim jasno u Isaiji 53.6. Svi mi kao ovce zađosmo, svaki od nas se okrenu svojim putem i Gospod pusti nanj na Isusa Hrista, bezakonje svih nas. Isus je završio delo otkupljenja na krstu. Jovan 19.30. No Isus kada primi oca treće, svršeno je, i prikloni glavu te predade duh. Šta je to što je bilo svršeno? Delo otkupljenja za grešnike, delo otkupljenja za tebe i mene. Slava Gospodu, tom savršenom i potpunom delu otkupljenja se ništa ne može dodati, a ne treba mu ništa ni oduzimati.
Isus Hristos je učinio sve što je bilo potrebno da bi sveti Bog bio zadovoljen. On je podneo savršenu žrtvu za tebe i za mene. Da bismo to bolje shvatili, objasnit ćemo na ovaj način. Neka moja desna ruka predstavlja tebe. Neka moja leva ruka predstavlja Gospoda Isusa. Neka moj flomaster predstavlja tvoje grehe. Gde su sada tvoji gresi? Na tebi. I šta kaže onaj stih iz Isaije 53:6? I Gospod pusti na nj bezakonje svih nas. Gde su sada tvoji gresi? Na Isusu. A šta je sa tobom? Ti si slobodan. Kada je Gospod Isus uzeo tvoje grehe na sebe, on je morao da umre, jer je plata za greh smrt. On nije umro za svoje grehe, umro je za tvoje grehe. Uzeo je sve tvoje grehe na sebe i zato je umro. I kada je umro, bio je ukopan. I kada je bio ukopan, ukopao je i tvoje grehe. Međutim, 3 dana kasnije ustao je iz smrti, čist i pravedan, nikada više da ne umre. On je živ danas. I sada on želi da ga ti pozoveš u svoj život, da uđe u tvoj život, da ti budeš u njemu i da on bude u tebi. To je jedna divna ilustracija. Dakle, šta bi trebalo da učiniš da bi bio spasen? Da, ima nekoliko stvari koje i ti moraš da učiniš. Spasenje nije automatsko. Bog neće da ti ga nametne. Ako ti ne želiš da budeš spasen, onda te ni Bog neće naterati, jer on želi da mu priđeš iz svoje sopstvene volje i uzvratiš na ljubav koju ti je već ukazao u Hristu Isusu. Ali, ako želiš da budeš spasen, onda moraš da se odlučiš i odazoveš na Hristov poziv. U Matejevom evanđelju u 11. glavi 28. stihu Isus kaže: Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. Uzmite moj jaram na sebi i naučite od mene, jer ja sam krotak i smeran u srcu i naći ćete odmor u svojim dušama, jer je moj jaram blag i moje breme je lako. Hoćeš li mu dakle doći? Kako? Ovako. Pogledajmo šta piše u Delima 17:30. Ne gledajući dakle na vremena neznanja, Bog sada nalaže ljudima da se svi svuda pokaju. To znači da moraš da promeniš svoje misli. To znači da sve ono za što znaš da je pogrešno u tvome životu moraš da ostaviš, kao i sve ono na što bi Bog mogao da ukaže svojim prstom. Dalje, to znači da moraš da se okreneš od sebe ka njemu. Do sada si ti bio vlasnik i gazda od svoga života. Od sada ti svesno i promišljeno dozvoljavaš da Bog bude tvoj gazda. Pokajanje nije samo da ti je žao zato što si zgrešio. Naravno, ako osjećaš žalost zbog greha, utoliko bolje, jer već počinješ da uviđaš da si grešnik. Zato mu priznaj svoj greh. Reci mu otvoreno šta si učinio. On će ti oprostiti radi Isusa Hrista. Jer u 1. Jovanovoj u 9. stihu piše: Ako ispovedamo, to jest ako priznajemo svoje grehe, on je veran i pravedan da nam oprosti grehe i očisti nas od svake nepravednosti. Dakle, priznaj Bogu svoj greh i pokaj se. Drugo, veruj. U Delima 16:31, kada je tamničar u Filipima zavapio: Gospodo, šta treba da činim da bih se spasao? Pavle i Sila su mu odgovorili: Poveruj u Gospoda Isusa, pa ćeš biti spasen i ti i tvoj dom. U Jevrima u 11. glavi i u 6. stihu čitamo: A bez vere ne može mu se ugoditi, jer ko prilazi Bogu mora verovati da ima Boga i da on uzvraća nagradom onima koji ga traže. Ali šta je to što bi trebalo da veruješ? Trebalo bi da veruješ, ili još bolje da se pouzdaš u živoga Hrista. Treće, primi njega. U Jovanu u 1. glavi i u 12. i 13. stihu piše: Svima koji ga primiše dade moć da postanu deca Božija, onima što veruju u njegovo ime, koji se ne rodiše od krvi, ni od volje tela, ni od muževljeve volje, nego od Boga. Kako primaš Isusa Hrista? Verom na osnovu njegove reči. U Otkrivenju u 3. glavi u 19. i 20. stihu Gospod Isus kaže: Ja karam i kažnjavam sve koje volim. Budi dakle revnostan i pokaj se. Vidi, stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu i ješću s njim i on sa mnom.
Hoćeš li otvoriti vrata svoga srca i svoga života Isusu Hristu? Hoćeš li ga primiti ili ćeš ga i dalje ignorisati? Jednoga dana on bi mogao da prestane da kuca. Zato mu otvori svoje srce i pozovi ga svojim rečima da uđe i da se nastani u tvome srcu. Onoga trenutka kada to učiniš, on će ući u tvoje srce i ti ćeš istoga trenutka biti nanovo rođen i postati dete Božje, kao što piše u Jovanu 1.12. A svima koji ga primiše dade moć da postanu deca Božja. Ali ti se pitaš, kada bi trebalo da primim Isusa Hrista za svog Gospoda i Spasitelja? I na to, kao i na sva ostala pitanja, odgovor nalazimo u Bibliji gde Bog kaže: u zgodno vreme usliših te i u dan spasenja pomogoh ti. Evo, sad je najpoželjnije vreme. Evo, sad je dan spasenja. Nemoj više da odlažeš, jer bi sutra moglo da bude i suviše kasno. Pokaj se još danas. Pouzdaj se u Isusa Hrista danas. Primi ga za svog ličnog spasitelja upravo sada, zato što Biblija kaže: sad je najpoželjnije vreme. Evo, sad je dan spasenja. Dragi prijatelju, ako još nisi primio Isusa Hrista za svog ličnog spasitelja, onda ću te zamoliti da upravo sada ustaneš i dođeš napred, da bi na taj način pokazao da želiš da se pokaješ i primiš Isusa Hrista za svog ličnog spasitelja. Ja te ne pozivam da dođeš k meni ili da primiš članstvo neke crkve ili bilo kakvog udruženja, nego da dođeš živom Hristu. Samo On može da te spase i niko drugi. Nemoj da propustiš ovu priliku. Isus je rekao: svaki dakle koji mene prizna pred ljudima, priznaću i ja njega pred Ocem svojim koji je na nebesima. Ako god se odrekne mene pred ljudima, odreći ću se i ja njega pred Ocem svojim koji je na nebesima. Ako ko hoće da pođe za mnom, neka se odreče sebe samoga i uzme krst svoj i ide za mnom. Jer ko hoće da spase svoj život, izgubit će ga, a ko izgubi svoj život mene radi, naći će ga. Jer šta će koristiti čoveku ako sav svet dobije, a životu svome naudi? Ili kakvu zamenu će čovek dati za svoj život? Sada ćemo se zajedno pomoliti. Pognimo svoje glave pred Bogom. Prvo ću ja da izgovorim kratku rečenicu, a ti je ponovi za mnom. Dakle, pomolimo se. O Bože, hvala ti što si poslao svoga Sina Isusa Hrista, pravednika, da umre na krstu umjesto mene grešnika. Hvala ti što si ga vaskrsao iz mrtvih i da je on živ danas. O Bože, priznajem ti da sam sagrešio u svojim mislima i svojim delima. Žao mi je zbog mog greha i sada sam spreman da ga zauvek ostavim. Molim te, pomozi mi. Pomozi mi da to sada učinim. Gospode Isuse, zahvaljujem ti za sve što si učinio za mene. Zahvaljujem ti što si umro na krstu umjesto mene. Ja verujem da si platio kaznu za moj greh. Verujem da si bio ukopan i da si posle 3 dana vaskrsao. Verujem da si živ i da stojiš pred vratima moga srca i moga života. Molim te, uđi u moje srce i budi moj Bog i moj Gospod. Predajem ti ključeve od svoga života. Predajem ti sve što jesam i sve što imam. Zahvaljujem ti što si čuo moju molitvu. Amin. Dragi prijatelju, da li si se pomolio ovom jednostavnom molitvom? Da li si se pokajao u svom srcu od greha? Ako jesi, onda možeš biti potpuno siguran na osnovu Božje reči da Isus Hristos ušao u tvoj život i u tvoje srce. Od sada je On tvoj put, tvoja istina i tvoj život. Uzdaj se u njega, čitaj njegovu reč, Bibliju, svakoga dana i priznaj ga pred ljudima.
Reci svojim prijateljima i rođacima da je Isus Hristos tvoj Bog i tvoj Gospod. Pridruži se onima koji se također uzdaju u Isusa Hrista i koji su nanovo rođeni od Duha Svetoga. Neka te Bog blagoslovi. Amin.